Evo nas. Da, tu smo poštovani gledaoci. Kao što smo najavile, odmah je trenutak da vam predstavimo našeg narednog gosta. Za njega ste glasali, voleli i podržavali u prethodnoj sezoni emisije Nikad nije kasno. Tu ste ga i upoznali i niste mogli da ga promašite, možda i ako nije bio vaš favorit. Šta zbog njegovog karakterističnog stylinga, životne priče, ali i energije koje je davao na sceni. Sada imamo fantastičan povod, a to je promocija njegove nove pesme i o svim ostalim aktuelnostima u njegovom životu ćemo razgovarati u narednim minutima. Amer Čengić Čenga sa nama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala, bolje vas našli. Kako ste, da? I Sanje, ja vas pitam isto pitanje pa da čujemo odgovor. Volimo tako da počnemo zapravo razgovor, da znamo u kakvom nam stanju dolazite. Hvala vama puno što ste me pozvali opet. Ja sam rekao prošli put da ću vrlo rado da se opozovem ponovo na vaš poziv. I evo, tu sam. Jako mi je drago. Hvala vam na pozivu i jako se dobro osjećam i jako se komotno osjećam, pogotovo sa vama koje ste više nego lijepo obučene i kako već vodite vašu emisiju, to je nešto prelijepo. Hvala mnogo na tome. S obzirom da ste dobro, imate i razloga da budete dobro. Sigurno. Kako je prošla promocija vaše pesme? Promocija je prošla fantastično. Više od mojih očekivanja, iskreno da kažem. Sve ono što smo planirali, to je i stvari i bilo tako. Jako pozitivno, jako dobar odaziv na to sve. Tako da sve ono što je trebalo da bude više nego pozitivno se odrazilo na to sve. E sad, vaša autentičnost je više nego očigledna, jel tako? Sam vaš styling govori, ja uvek kažem da dosta i styling može da kaže ko smo mi i da mi želimo nešto da poručimo našim odevnim kombinacijama, pa tako sigurna sam i vi. Šta vi poručujete uporno svojim stylinzima? Rock'n'roll nije mrtav, ja bih to onako slobodno rekla. Apsolutno, ja se slažem s tobom, rock'n'roll neće umrijeti, on ne umire, on je utihnuo, ja bih rekao da je utihnuo, a mojim stylingom mogu samo da poručim da je to i dalje autentičnost nečega što obilježava rock'n'roll i tu vrstu muzike. Ja sam u tom, i da ne pjevam, ja bi se ovako oblačio jer i volim to da radim i jednostavno poručujem svi onima koji se bave ovom muzikom, nastavite da radite to isto ovako. Bravo. Je li teško biti autentičan ako govorimo o muzičkoj sceni? Ok, vi ste se, mi smo rekli natičemo. Ti si se... Malo na ti, malo na ti. Ja to, to je kod mene veliki. Na ti, odmah ćemo na ti. Ok, ajmo na ti. Takmičio si se zaista onako i ostavio svoj pečat, ali kada pogledaš svu tu medijsku scenu, muzičku najviše i najčešće, je li teško biti primećen za početak? Pa sve zavisi koliko se prezentiraš. Sve primjećivanje među ljudima, među pjesmom i uopšte sve koliko se daš. Koliko ćeš se ti dati, to sve zavisi naravno od tebe, odnosno od čovjeka koji to prezentira. I samim tim i dalje ćeš dobivati neke pozitivne, odnosno negativne komentare. Bravo. Od ljudi koji te vole, ne vole te i tako dalje, ali ono što ti sam sebe prezentiraš, kako se prezentiraš, tu treba da zadovolja. Ja mislim da sam ja dao sve od sebe i dajem sve od sebe i daću sve od sebe, da se to događa upravo onako kako ja volim u moj način. A kako zadovoljava ovu branšu muzike. Pa dobro, najbitnije je da ste vi sami sa sobom zadovoljni, a imate više razloga. Ne samo da ste emotivno ispunjeni, već ste sa jednom divnom partnerkom, Sonjom, koja vas podržava i koja je tu iza kamera sa nama. I sve bi to možda bilo i u redu i ne toliko medijski propraćeno, da ona nije mama od Anderane Čekić. Da. Pa evo, ja bi iskoristio tu priliku, kad smo već kod te promocije, ja bi tu dopunio. Ja sam htio to da svakako potpunim sa tim odgovorom. Promocija pjesme To mora da je ljubav je uglavnom organizovana od Sonje Pralce.
Pravca je jedan dobar menadžer, jedan dobar organizator takvih prilika. Ja sam se fascinirao svom tome. Poznavalac tog posla koji je jako, jako na jednom zavidnom nivou. I svi oni koji su došli, došli su upravo zbog promocije, navodno, a i došli su zbog poznanstva koje ona je i prosperira u tom društvu jako visoko. I zaslužena je za sve to. Koliko dugo ste zajedno? Znam da su se mnogo u medijima provlačili natpisi, da li je istina, nije istina. Vi ste naravno to potvrdili, objavili ste zajedničke fotografije i mislim da tu apsolutno nema razloga da se bilo šta krije kada je čovek srećen i kada ste apsolutno emotivno ispunjeni, a pre svega ste bili slobodni kada ste ušli u taj odnos. Ja se slažem s tim, apsolutno se slažem s tim. Ja u stvari nisam krio. Zašto nisam ništa krio? Zato što je to jedan početak jedne nove veze. Šta ljudi očekuju da ja kažem tu sad nešto? Mi smo pričali, mi smo bili u nekom odnosu, to je to nešto. Znači, nema potrebe da ja potvrđujem nešto u što nisam ni ja bio siguran. Jeste sada sigurni? A sad je to skroz nešto drugačije. Sad je druga priča. Znači, da bi se nešto ozvančilo, da bi se nešto pričalo, ono što je tačno, trebaju biti neki podaci o tome koji su malo autentični za neku priču koja treba da bude to što jest. To je ono što je u stvari bilo i prije toga. Odmah je naslov bio, ja sam, mi smo se poznavali, ja nju izuzetno cijenim kao osobu, kao jednu veliku poduzetnicu u koja je i prije nego što sam ja došao u njen svijet bila jako dobra, tako da mi smo bili prijatelji, mi smo jako bliski u prijateljstvu i biznesu i tako dalje. Ali niste očekivali tada da će se dogoditi ljubav? E pa to ja i govorim, znaš, o tom ja i pričam, znači ljudi su već to, ne znaš, popio s kap s nekim, to je to nešto tamo odmah, mora to nešto biti. Oči ne lažu, ali dobro. U zrelim ste godinama, ozbiljni ste ljudi i ja volim da se pristupa i ljubavi na jedan vrlo, vrlo ozbiljan način. Tako da ne treba sve ni sad tu da mi nećemo previše i poštovanja i prema Andreani pre svega, prema vama svakako i prema pre svega. Tako da moram da u vezi sa tim pitam, jel vam, opet ja na vi, jel ti smeta, ne vredi profesionalna deformacija, jel ti smetao možda što se malo više akcenta stavljalo u tim trenucima kada promovišeš svoju pesmu, pa i sada, evo nekako razgovor je prvobitno krenuo odatle, od emotivnog statusa, nego što nije akcenat na pesmi? Pa nije mi smetalo. Ne. Ne, nije mi smetalo uopšte. Ja u stvari sam čovjek koji ono što misli to i govori. Bravo. Ja ništa ne krijem, ja ništa ne želim da krijem, tako da ja samo ono u čemu sam ja, gdje je to gdje ja dajem reakciju. Ono što treba se desi, sačekaj, desit će se. A nešto što ne treba da ljudi pričaju drugačije, eto to je to. Samo tu sam malo, ali... Ok, da, dobro, ljudi vole da pričaju, naravno. Pa svi volimo s kaficu malo da vidimo što radi. Da prokomentarišemo, ali zato ste vi tu da kažete sve crno na belo što je i kako je i zbog toga nam je pre svega... Ima vremena, reći će se sve i ono sve što treba ja da kažem bez toga. Ja apsolutno neću da krijem, evo ja ću to javno i da kažem. Nema tu uopšte nekih stvari da se kriju, tu i ne treba da se krije, nije tu. Dugo si živeo u Americi, je li tako? Da, ja sam u Americi 25 godina otprilike. Bio sam i u Njemačkoj, došao sam u Njemačku iz Sarajeva, gdje sam u stvari odrastao u Sarajevu i rođen sam. I u Americi sam stacioniran već 25 godina. Prvobitno, koje je bilo zanimanje u Americi? Da li je to bilo muzičar, pevač ili ne? Muzika je meni bila kao propratna jedna djelatnost koju sam ja volio da kao hobi. To nikad nije bila primarna moja djelatnost. Ako nisam kući pjevao, onda sam pjevao na poslu. Ako nisam na poslu pjevao, onda sam pjevao u autu i tako. Tako sam ja praćen nekim svojim tim pjevačkim duhom i zadovoljavao sam sam sebe. Nikad nisam mislio da se bavim tim ozbiljno, ali evo,
nikad se ne zna, život piše, kažem, opet romane, pa ti dođeš u tu situaciju gdje ćeš pokazati neki svoj talent. Ono što sam ja radio kao prvobitnu moju, da kažem, djelatnost u Americi, radio sam u jednoj firmi za jako male pare jer nisam znao engleski. Kasnije sam malo naučio engleskog, pa sam onaj sjeo u kamion misleći da mogu više para napraviti. Jesam nešto malo više para napravio, ali da kažem, tu sam onako zvančno sam za sebe propio u kamionu. Još sam stalno vozio i šta ću drugo raditi nego pjevati, jer nemam šta drugo raditi. Koji je to bio repertoar? I voljela bih da mi odgovoriš koliko te je Sarajevo oblikovalo tvoj muzički ukus, koliko Amerika? Rock muziku sam ja uvijek slušao. Sigurna sam. Mislim, ja i dan danas kažem, ko to pjeva? Ta pjesma stara 20 nešto godina. Ja i ne znam ko to pjeva. Ali meni je muzika narodna draga i ja isto pjevam. Ja ne bježim od toga. Ali uvijek kad sam za sebe pjevao, ja sam uvijek, to je bila da li pop, da li zabavno, da li rock. Ali narodna najmanje. Da. Ali bitno da se uživa uz dobru muziku i eto, nikad se ne zna. To nisu putem vi, gospodin. Na kraju dođu smo do takmičenja, nikad nije kasno. Da li je onda, kako zapravo došlo do izbora lokacije za spot? Zašto je baš to Chicago? Dobro pitanje. Moj prijatelj koji je napravio taj spot, on se zove Moris Hubier, koji je jedan izuzetno talentovan dečko, koji svira nekoliko instrumenata profesionalno, koji je imao svoj band i na kraju je u stvari došao do ideje da pravi razglas za sve pjevače koji dođu u Ameriku. I to je jako ozbiljna oprema, to je jako kvalitetna oprema. S tim što se u isto vrijeme pravio i tim video spotovima, tim aranžmanima koje je on u stvari to i radio. Da bi iz našeg nekog razgovora sa njim, dok je Andrana Čekić imala jedan zadnji, u stvari, možda i prezadnji, ja mislim da je zadnji koncert u Chicagu, ja sam njega upoznao gdje je on mene oduševio tim svojim talentom, šta on radi i kako radi. Tu je i naše prijateljstvo i krenulo. On je sarađivao već sa Andranom, jel? Molim? On je sarađivao već sa Andreanom? Ne, on je davo razglas. Aha, okej. On je razglas davo za Andreani nastup. Okej. Gdje sam se ja tada upoznao sa njim. Gdje kad sam ja njemu spomenuo da bi radio spot, mam ja ću ti raditi to. Ali znam, ti si zauzet previše u tim nek... Ja ću ti kaži raditi to. I on je to jako ozbiljno shvatio i tako je krenula naša saradnja. Bravo. I pozvao me u Chicago da radimo, da ćemo raditi u studiju, da ćemo malo raditi na polju. Uglavnom, proveli smo 5 dana zajedno da radimo taj spot uz njegovu ekipu koja je isto bila tu. Dobro, dosta je trajalo snimanje spota 5 dana. Molim? Dosta je trajalo snimanje spota. Pa, zato što je bilo i studijski, a i bilo i vanjski. I ako smo uzimali vrijeme, nas nije baš najbolje služilo. Jedan dan je bilo sunčano, drugi dan je bilo hladno, treći dan je snijeg i ajde ubošćemo ovaj onaj dan, ali eto kad smo krenuli sa sunčanim danom, onda ćemo i ganjati sunčan dan. Da ti kažem nešto, pre neki dan je bilo tako kod nas ovde, ceo dan je bio takav. Sunce, kiša, sneg, sunce, kiša, sneg, tako da... Sva 4 godine, to je to. Koliko ti se život promenio od Nikad nije kasno? Znaš, to jeste možda ono jedno kliše pitanje, ali zanima me u čemu. Moj život se kompletno promijenio od pobjede Nikad nije kasno. Da li ja to htio ili ne? Znači, drugi moj život sada nekako usmjeravaju u nešto gdje ja vrlo rado prihvatam, znači u tu populaciju. Muzički je 360 stepeni promijen u pozitivnu. Da. I jako često, evo ja ću to reći gledalcima, jako često meni ljudi govori uzvijezdio se, ufuro se i tako dalje, zaboravite na tu frazu. Ja se nisam ni ufuro, niti sam se uzvijezdio, niti ću to da budem, jer ja sam i dalje čovjek koji sam kakav jesam, ali je samo pitanje koliko ćeš ti mene upoznat da bi razumio tu frazu. Koliko vi dopustite zapravo da vas neko upoznat. Ja ću uvijek ostati isti čovjek koji sam bio, jer ne želim da se mijenjam, a ono što mene vodi ta muzika, u koji smjer me vodi, to je jedna druga faza mene i to je tako kako jeste.
Ali da mi se promijenio život, to je jako puno. Jako mi se promijenio u pozitivnom smislu. Bravo, to je najbitnije. Da li se vraćate u Ameriku? Da, vraćam se u Ameriku. Ja u stvari sam permanentno i živim u Americi, ali dolazim vamo poslovno. Evo sad je tu i Sonja Pravca gdje ću isto... Imate razlog više. To je van poslovanja, poslovno, privatno i tako dalje. Sad ima tu više. Ali dobro, to je zaista lepo, eto, da kažete sada da imate dodatni razlog da dođete ovde. Ovo što bi ja rekao, ugodno skorisnim. Tako je. A neka nova pesma jeste da je možda prerano za to pitanje, ali verujem da ćete sada biti ažurniji po pitanju vaše karijere. Nije rano. Nije rano, ja sam snimio još dvije pjesme koje su isto jako dobre pjesme, od istog su aranžera, ali nisam uradio spotove na to, dao ću rad sa istim aranžerom za spot Mursom Hubijerom, sad je pitanje koliko on dozvoli sve to da se uradi, a ako ne, naćemo nešto drugo, tako da... Pjesme su gotove, ali volio bih da uradim spotove na to i mislim da ću se, hajde da kažem, periodično to izbacivati do kraja godine, te dvije još pjesme volio bih da se urade, a u međuvremenu mislim da se radi još jedna dobra kombinacija, žešće pjesme, malo rokerske, kako ljudi kažu, mi očekujemo od tebe ovo, Elena, pa ajde vidjet ćemo. Ajde vidjet ćemo. Ja bih voljela jako da čujem, pošto meni je jedna od omiljenih pevačica definitivno Andreana Čekić i obožavam je kakav je čovek i kakav glas ima i njen manir i pevanja i razmišljanja i odabira pesama. Mislim da taj duet bi bio onako odličan i sa dve strane to bi bilo potpuno... To bi se trebalo desiti i u opticaju možda bi trebalo da bude, ali to sad ću malo ako tajanstven. Hajde, pa nećemo zatvoriti. Hajde, malo misterije. Evo ja opet persijan. Budi tajanstven, a ja ću to priželjkivati. Važi. Hvala mnogo što ste bili danas kod nas u magazinu. Znate da ste uvek dobrodošli kada god ste u Srbiji. Ovo mesto vam je zagarantovano. Čekamo vaše nove projekte. Hvala vima. Meni je bilo zadovoljstvo da učestvujem u vašoj emisiji. Kao što rekao i prvi put, evo i sad ponavljam, bit će mi drago i zadovoljstvo da opet dođem kod vas i da budem vaš gost. Drago nam je. Hvala. Da gledamo spot, slušamo pesmu. Da, apsolutno. Pravi trenutak.